Šesti drugi Zaječar, peti drugi Niš, ajmo ruki gore, fuck the police. Dobro mi je smell of the weed, brati, niggas bleed. Slušao sam Big Ja, doći ću u publiku malo da vidim ja. Nikad, brate, nisam bio u Nišu, gotivim da uživam u šišu, dobro. Isto tako Hasan, neko brate pljeskavicu, evo im kobasa, masna, što se tiče žandara. Šta je brate kobasa, to je brate kara, od Smoke Mardeljana, uvek dobro freestyla, zato što je brate Smoke Mardeljanu prava glava. Stiže mi do Zaječara, to je šesti drugi, nemoj da te smara, 150 dinara u predprodaji, brate na ulazu 200 dingera. Onda posle toga dođi brate plati, ako nećeš brate da budeš prepoznatljiv, bacaš stil uvek brate pratim, svaku brate matru i uživam u matri, nekad glupo slupim, ali to je brate zdravo, zbog toga brate naravno jer sam Smoke Mardeljano, ajmo gore brate ruke, vidi kako brate oči su mi pukle, ali brate ovde u klipu nema nigde buksne, zato što kad bi bilo to bi bilo vruće, mnogo dece gleda ovo, mnogo dece sluša, mnogo brate žandara može da ga ručka, ja brate nikad nisam bio prodana duša, ali zato brate preko freestyla upaću, brate biti ono dobar. Zakopavam kao brate groba i jebate reprezentujem to što je sloboda, brate govora. Na mati brati branje ono brate svakom ortaku ću da pozdrav šaljem blajve ga brate pozdrav za žandare uvek brate kažem im da pi brate malo sada nek padne cenzura ja gotivim da brate pravo priču fura a zašto opet vratim se jedna pandura zato što brate pandur je kurva jebena je nula, ja brate gotivim da bacam freestyle, čuvam sebe i svoju brate glavu i brate da li ću u svome stavu iskazati neka dva troji neko jaku borbu, ili brate samo onako brate opušteno ću da se ponašam, neću brate nikakvog magarcom ponašam. Smirim se ispod pojasa, brate neću da udaram crnog pojasa, sam brate rosilac što se tiče frija, je dobro brate ovo žije. Šesti drugi Zaječar, nemoj da zaboraviš, omladinski centar, da brate normalni, ne budemo brate mi to veče, petog drugog brate u Nišu ću da sečem. To veče podrži Andrijanu, šestog brate daje respekt Mardeljanu, što se frije tiče jebo samo mamu, ova brate čini duševnu hranu. Vidimo se ljudi.